a u našu analitičarsku fotelju teleprontovala se, dame i gospodo, Srbijanka Turajlić. Srbijanka, čega biste se više plašili? Aviona koji propada kljunom na dole ili predsjednika Nikolića koji vam priča viceve? Ili Olivera Antića koji lebdi u bestežinskom stanju? Srbijanka... Iskreno da vam kažem, čini mi se sve bi bilo bolje nego da se nađemo u društvu predsjednika Nikolića i Olivera Antića. Pa makar i ta letelica kljunom padla na dole, nekako bi se... Znaš ti, ali ja moram da vam priznam da ja mislim da nama Oliver Antić nije ispričao punu istinu. Je li moguće? Ja negde imam utisak, ta letelica kljunom pada na dole, kažu, u tom momentu vama se ceo život odvija ispred očiju. Ja sam sigurno da u tom trenutku predsednik Nikolić konačno rekao kako se zove njegov magistarski rad. A to nam Antić nije prenao. Vratilo mu se. To nam Antić nije prenao i tu smo ostali uskraćeni. I eto, nikad nećemo saznati kako se taj rad zvao. Pa kud nije snimljeno? E, to je problem. Da. Crna kutija. Crna kutija. Da li ćemo konačno vidjeti nekog ministra da odgovara za incident sa letelicom? Naravno, ne mislim na onog ministra za onu nedavno letelicu, nego na ovu ministarku za ovu sad letelicu. I nećemo. Ona je sasvim sigurno potpuno nevina i to ste valjda dosad razumeli. Kad god je neko evidentno kriv, plagira doktorat, desi se tragedija, kao furija istrči premijer i kaže u redu je ljudi, vi znate da su oni krivi, ja znam da su oni krivi, ali ja njih ne dam, razapnite mene, mi učutimo, niko ne smije ga napadne, stvar legne. Premijer nije izašao brani Zoranu. Zorana je nevina, potpuno kao beba i ne treba ništa da brinete za nju. Dok god je premijer ne brani, izvesno je da žena nema nikakve veze s tim. Dobro, zaključujemo, Zorana Mihajlović nevina. U ostalom, Srbijanka, ajde malo da se vratimo nazad u praistoriju. Praistorijsko je pravo muškarca da za svaki problem u saobraćaju, pa makar bio i to javio saobraćaj, okrivi ženu. To je naravno tačno. Ti stereotipi nas prate. To je naravno tačno, ali mi ćemo se izboriti protiv toga. Štrajk prosvetara. Čime mogu nakon 5 meseci protesta biti zadovoljni, osim činjenicom da je ministar Verbić prešao na njihovu stranu? Oni naravno mogu biti zadovoljni što su svojim đacima dali najbolju moguću lekciju, da ima smisla boriti se za čast i dostojanstvo. Čekaj ako se ne pobedi. Ja nisam sigurna kako je ministar Verbić prešao i to me u stvari malo muči, možda vi znate odgovor. Da li je pri tome ponovo i svoju ministarsku fotelju koja se toliko grčevito drži svo vreme, jer neće moći da je kupi ako uđe među prosvetare, ili je ostavio fotelju, tu nešto nisam do kraja razumela. Da, da. Šta se s tom foteljom desilo, jako bi me zanimalo. Odbrana fotelje je trajala nekoliko meseci, više meseci. Znate kako Verbić kaže fotelja? Fotelja. Da li ste možda Srbijanka očekivali više od ministra Verbića kada je postao ministar ili je ovo maksimum koji jedan ministar može da da? Petnica, mlad, nekompromitovan? Ja iskreno da vam kažem, nisam očekivala apsolutno ništa, ni od koga koji pristao da uđe u vladu. Pa onda ne možete ni da se razočarate. Pa ne mogu ni da se razočarate. To je dobra opcija. Nedavno ste izjavili u jednom intervju da Vučić izgleda nije naučio u školi da je timski rad ključ uspeha. Da li vas timski rad Informera, Pinka i skupa naprednih scenarista u tome demantuje? U slučaju odbrane od pomahnitalog zaštitnika građana Saša Janković. Ne, to je sasvim u redu. To je jedan fantastičan timski rad. Potpuno fantastičan. Predvodi ga sumnjivi doktor, ali ne sumnjivi ministar. I to je u stvari sad, kad pogledate šta se tu dešava, to je jedan fantastičan nerazumevanje značenja obrazovanja. Vidite, taj tim ima zadatak da oblati Sašu Jankovića. Oni su ušli duboko u kanalizaciju, kopaju, kopaju i nekako sve sipaju po sebi i nikako ne razumeju, zato što nisu obrazovani. Da su nešto učili u školi, oni bi znali da smo mi zemlja koja je podignuta na maksimi što je više kleveta i laži. Saša nam je mili i draži. Prema tome, to njihovo kopanje i posipanje fekalijama, oni smrde, ugled zaštitnika građana raste, taj smrad se širi Srbijom, dopreće do svih granica, nije nam zemlja velika,
a onda će valjda neko drugi da se bavi timskim radom. Da li država o svakome od nas ima nešto iz prošlosti što bi po potrebi mogli da iskopaju? Evo, ja iskoristim priliku da javno priznam preventive radi. Jeste, probao sam da ukradem taj gel za kosu, tamo samoposluzi kad sam imao 13 godina. Uhvaćen sam, gel je vraćen, ja osramoćen pred cijelom samoposlugom. Sad vi. Ja, pravda vam kažem, mislim da sam umešan u jedan međunarodni skandal, to je to malo ozbiljnije. Evo da pokušam, ne znam šta, naravno, neutvrđeni doktor Stefanović ima u svojim elektronskim dosijeima, ali stvar je bila ovakva. Godina je bila 64. Bilo je leto, mi smo bili na moru, na Rabu, danas drugoj državi, malo smo bili gladni, studenti, i onda su se pojavili Čeda i Bane Čvarak sa teglom evara i hlebom. Za hleb mislim da su imali para. Za teglo evara istinski ni onda nisam bila sigurna da je legalnim putem izašli sam usluge. I evo ja priznajem vama i ministru Stefanoviću, ne moraju da kopaju dalje po dosijejima, evo priznanje je tu, ja jesam jela taj ajvar. Iako sam imala osnovanu sumnju. I dobro što ste priznali, imat ćete kasnije bolje pozicije zbog toga što ste priznali. Ja se nadam. Preventive radi. Saša Janković malo pa nervira vlast svojim potezima. Srbijanka, da li mislite da je možda Saša previše ozbiljno shvatio svoj posao? Šta mu to treba uopšte? Tu ja imam problem sa gospodinom Jankovićem. Dobro. Prosto, on stvarno nije timski igrač. Dakle, on nikako da razume, mi živimo u jednoj fantastičnoj zemlji u kojoj se izvodi božanstvena tragedija, nije baš komad. Imamo jednog režisera, jednog glumca, jednog scenarista, sve u jednom čoveku, on je omnipotentan. Imamo puno statista. U prvom krugu sede ministri. Svi, cela vlada. Drugi krug je, naravno, poslanici Skupštine. Kako ste rekli, iz one stranke, nije sad važno koje. Imamo tu gospođu Gojković i gospodina Bačević. Oni zaduženi da svaki put kada u te velike scene dopre zvuk, oni što kopaju u kontejnerima, isključe zvuk i sve bude u redu. I sad, naravno, glavni glumac stalno se prenemaže, glumata, proizvodi razne čudne situacije, svi pljeskaju zadivljeni, niko ne sme da trepne. Jer ako trepne, propustit će jedno pojavljivanje na televiziji i gotovo ide rekonstrukcija ode fotelja. I u svemu tome, ne jedan pod oslom, dokaz tome je Tasovac. Čovjek nije da je trepno, možda bi shvatio se nešto da je savršavala filmom. Ništa. Da je trepno još jedan put mediji, ali nije važno. Ma gde sme da trepne, u klonju ne sme da ode? A ne sme niko. Dakle, taj kluk sad sedi, ja ne znam što oni rade sa higijenskim potrebama, stvarno ne znam, ali sede, ne priču, možda nose televizore sa sobom. I onda se pojavljuje jedan čovjek koji zove Saša Janković sa nekim papirićima, koji nikako ne shvata u kom komadu živi i on hoće da se nešto radi ozbiljno, da nešto tu ima neke primedbe, ima neke predloge. Ali glumac ga gleda zbunjeno, prosto kvari mu celu koncepciju. I nije timski igrač, nije lepo to njega. I promašio je predstavu, ostalo. Nije, to apsolutno nije timski igrač. Kažete nedavno da smo zaboravili da govorimo o sram te bilo. Mi ovde ponekad kažemo budale. Ali, Srbijanka, zašto je baš to sram te bilo tako bitno? Pa zato što cela ova opisana scena malo čas, niko od tih ljudi nema ni stida ni srama. Pa možda bi, kad bi mi neprekidno sad stajali sa strane i vikali sram vas bilo, sram vas bilo, sram vas bilo, makar onoliko često, a to ne bi mogli. Koliko se oni pojavljaju na televiziji, to ne bi izdržali mi fizički, mi ipak nismo tako nadljudskih sposobnosti. Možda bi se neko negde pogledao i rekao, pa čekajte, mi ipak živimo u zemlji u kojoj ne žive samo budale, ima tu i nekog sveta koji nešto misli. Budale! I evo, na kraju, na prethodnim izborima bili ste zagovornik takozvanih belih listića. Otkrijte nam sada, Srbijanka, ekskluzivno na glasačkom listiću tada. Šta ste nacrtili? Jel da je ono? Mislite na ono i DSZ. Kesiću, vi ste sinoć slušali Vivaldija. Jesam. Ja vidim, vama su skraćenice ušle u glavu i ja imam sumnju. I evo, ja vas molim da nam ekskluzivno kažete, jeste vi spremate za predsednika? Ne. Jako ste mi sumnjivi, jako ste mi sumnjivi. Ja bih vam skrenula pažnju, ako dozvolite. Treba da mazite krave.
Treba usisavate tepihe, treba sedite na stiroporu, treba kupite diplomu. I zašto? Da bi vam Olivera Antić i Stanislava Pak bili savjetnici. Ma nisam lud. Ili možda šaperi. Ma ne pada mi na pameti, da štrajkujem glađu, ja volim da jedem. Nemojte, molim. Dame i gospodo, Srbijanka Turajlić, molim vas lepo. Hvala vam.